Pozdrav svima. Mislim da možemo početi sa uvodnim slajdovima. Nema nas mnogo, pa ako se bude neko pridružio, valjda će nam se ostatak kolega onda pridružiti tokom uvoda. Dobar dan pre svega i dobrodošli, hvala što nas pratite. Nadam se da ste svi zdravi i da ste vredni. Ovo je jedan u nizu besplatnih webinara CAD/CAM grupe. Ja radim u CAD/CAM Dati u Beogradu, a grupa u svom sastavu ima još i firme u Zagrebu, Ljubljani i Sarajevu. Za one koje vas poznaju, hvala vam što ste uz nas, za one koje nas još ne znaju. Ukratko, mi nudimo PLM rešenja, softver i usluge za mehaničke, električne i elektronske sisteme, kao i razvoj proizvoda. Jedini smo partner kompanije Dassault Systems u regionu za edukaciju i sprovođenje postupka sertifikacije, što znači da u našim sertifikacijnim centrima možete polagati online ispit pod nadzorom ovlašćenog lica iz Dassault Systems i time steći međusobno priznat sertifikat. Više o sertifikaciji možete da vidite na linku na našoj stranici, a evo vam i u chat svima. A ono što je ovde zamišljeno i traje već nekoliko nedelja je serija webinara. Utorkom pokriva obično teme iz CATIA V5 i CATIA 3D Experience, dok su četvrtkom razne teme. Neke su vezane za CATIA, ali i druge softvere u portfoliju Dassault Systems, uključujući i Enoviju, Delmiju, Simuliju i tako dalje. Raspored webinara možete vidjeti na webu, snimke možete vidjeti i na YouTube kanalu CAD/CAM grupe. Što se tiče organizacije i administracije ovog webinara, trenutno svi ste stavljeni na mute tokom prezentacije. Pitanja su dobrodošla i neka od njih ćemo možda iskoristiti za naredne teme ili deo narednih tema, zavisi. Možete ih postaviti posle prezentacije kad se završi snimanje. Pitanje tad uživo možete naravno direktno postaviti meni, a neka dodatna pitanja možete da uputite na info mail CAD/CAM grupe, pa ćemo i usmeriti ka kolegama koji su za pojedina pitanja kompetentni odgovoriti vam. Takođe vas molim da nađete 2-3 minuta da popunite anketu koju ćete dobiti na mail posle webinara. Recimo do ove ideje da radimo ovu temu smo upravo došli iz tih anketa, ljudi nam pisali pa smo uzeli da obrađujemo. Pa otkako su počele ove vanredne mere, nekako se trudimo da ostanemo svi u kontaktu i da pomognemo jednim drugima, da podelimo neka znanja i iskustva. Ovo je 15. webinar, koncipiran kao prezentacija, današnja tema konkretno parametarsko modeliranje u programu CATIA V5. Moj kontakt možete da vidite na sledećem slajdu. Bavit ćemo se primarno upotrebom parametara i formula, to je relacija, kao i dizajn tabela za potrebe modeliranja objekata i procesa, prvenstveno u ovom slučaju objekata jer se odnosi pre svega na partove i produkte. Ono što je ova kompletna tema je generalno pokrivena dosta dobro u CATIA naprednom kursu koji nudimo. Na našem sajtu možete vidjeti i druge kurseve. Osnovni kursevi imaju striktno neki definisan sastav i tok, dok su napredni kursevi u većoj meri prilagođeni korisnicima. Ovako možete da pronađete kurs, ono što je današnja agenda je da prođemo kroz nekakav uvod vezan za ono što da se zove knowledgeware, da prođemo kroz rad sa parametrima i relacijama, neka podešavanja koja su vam neophodne da bi sve to funkcionisalo, videlo se, da popričamo o tome zbog čega su parametri bitni, zašto se koriste, prođemo kroz tipove parametara i njihovo prepoznavanje, dosta je bitno za praktičnu upotrebu, zadavanje korisničkih parametara je isto izuzetno bitno, jer oni koji su interni i intrinzički iz više razloga su malo nepraktični za rad. Proćemo kroz neki primer zadavanja i kontrolu dela, vidjet ćemo kako se biraju, prepoznavaju i filtriraju i kratko ćemo pomenuti neke druge operacije sa parametrima. Takođe pričat ćemo o upotrebi formula, odnosno na koji način se parametri povezivaju i na koji način se vrše proračuni u CATIA. Kroz tabele konfiguracije, odnosno design table ćemo proći i raditi upotrebu i onda ćemo, koliko nam vremena ostane, iskoristiti za live demo na par modela. I poslednji deo, posle snimanja, je rezervisan za pitanja i objašnjenja kojih imate, naravno. Ukratko, bilo bi zgodno proći neke osnove što se tiče terminologije knowledgeware, parametara, formula i design table-a. U CATIA V5 u knowledgeware spada set alata koji su namenjeni da pomognu inženjerima u automaciji i odlučivanju, omogućava automatizovano definisanje proizvoda i kreiranje generičkih
modela, znači nekih tipskih modela i tipskih proizvoda, posebno čuvanje i utiskivanje korporativnog inženjerskog znanja, olakšava podelu znanja i iskustva među zaposlenima i na taj način može bitno skrati vreme kod repetitivnih operacija. Implementacija logike na nivou knowledgeware možda se koristi za obezbeđivanje i promjeru usaglašenosti podataka sa korporativnim standardima, između ostalog, kao i skretanje pažnje na specifikacije krajnjeg dizajna, što u suštini skup korisničkih izdvojenih parametara i predstavlja, između ostalog, kako bi se izbjegle nekakve skupe greške. Nas danas interesuje najčešće korišćeni knowledgeware alati, odnosno parametri, formule i tabele, mada možda će ostati malo prostora da pomenjemo i rulove i na koji način se oni utiskuju u dizajnu. Parametri opšteno predstavljaju nekakvu karakteristiku sistema koji opisuje njegovo stanje, u kontekstu katije predstavljaju fičere, odnosno entitete u stablu, kojim se može zadavati vrednost i mogu biti povezani koristeći relacije. Opisuju neko svojstvo objekta, dela ili sklopa i definišu inženjersku specifikaciju koja se može koristiti da upravlja, odnosno da drivuje dizajn. Postoji više bitnih podela parametara, kasnije ćemo proći kroz njih. Relacije je generički naziv za ono što da se zove knowledgeware features, to je zajednički naziv za formule, design table i rulove. Formule definišu kako se može izračunati neki parametar pomoću drugih parametara u dokumentu, koristeći nekakvu jednakost, to je daje njihovu vezu. Design table se čuvaju u MS Excel ili tekstualnim tabuliranim fajlovima i sastoje se iz skupa nekakvih parametara. No, tabele su organizovane tako da svaka kolona definiše određeni parametar i njegove moguće vrednosti. To ćemo pokazati kasnije. I njegovo ime tog parametra stoji u nazivu kolone. A svaki red predstavlja neki moguć skup parametara koji su koherentno povezani, to naravno rade inženjeri. Jedna kolona na taj način može definiše konfiguraciju, odnosno set međusobno koherentnih vrednosti parametara. Ono što osnovni alati knowledgeware dozvoljavaju, naravno pod uslovom da odradite prethodno podešavanje, da ne biste imali problema, je da se mogu kontrolisati na baznom nivou delovi koristeći formule među parametrima i pokazat ćemo na koji način se to radi. Dizajner može napraviti skup korisničkih parametara i kontrolisati deo koristeći samo te parametre, a može uz to koristiti i referentnu geometriju koja se može drajvovati sa nivoa nekog skeleton parta, o čemu je pričala koleginica Inda prethodnih nedelja, kod kompleksnog dizajna i kontekstualnih linkova. Ono što se takođe može raditi je da se vrednosti parametara mogu linkovati u te design table koje smo pomenuli. Da bi se modifikovao deo, u tom slučaju potrebno samo izabrati željenu konfiguraciju, naravno ako su one prethodno složene. Ono što je jako bitno i što zahteva poprilično iskustvo i razmišljanje su koraci pre parametriziranja dela i obavezno je proveriti koliko je deo složen, koliko je deo predstavlja nekakav template koji ima smisla parametrizirati i na taj način učiniti knowledgewareom kompanijskim, razmisliti o svim mogućim evolucijama dela, posebno ako je složen, odnosno mogućim modifikacijama, pravcima razvoja i izmena zbog čega između ostalog i uključujemo parametre u dizajn, prepoznati koje su glavne promenljive dimenzije i kako utiču jedna na drugu kad se menjaju, međusobno i povezati kasnije. Naravno, izabrati najpogodniji način parametrizacije na osnovu svih ovih prethodnih kriterijuma. Kod nekih jednostavnih delova, naravno, nema apsolutno potrebe da se parametri koriste, međutim, predvidivo ponašanje kod mnogo složenijih delova koji se sastoje iz niza komplikovanih fičera i jako komplikovanog istorijskog stabla u katiji može da dovede do najneverovatnijih lupova i najstrašnijih problema prilikom ažuriranja dela. I to je jedan od načina kako se to izbegava, odnosno obezbeđuje na određeni način pouzdano ponašanje i robustan model je korišćenjem referentnih geometrija i parametara. Ovo su osnovna podešavanja što vidite kroz koje je neophodno proći da biste pre svega ovde parameters and measures u stablu pokazali i parametre i relacije sa vrednošću i sa formulom. Ovo ovde pokazuje u partu, znači tools options pa infrastructure, part infrastructure su opcije kojima se u stablu uključuje vidljivost i parametara i relacija između ostaloga i drugih entiteta.
Takođe, zgodna stvar koju treba da proverite ako imate parametre na nivou produkta, pa iz produkta driveujete kompletan dizajn naniže, je da se u ovom ovde tabu, znači opcijama Infrastructure, Product Structure, Tree Customization, da su uključene ove dve opcije za parametre i relacije. I ono što može biti užasno zgodno, jer nekad od korisnika dobijamo pitanja vezano za podešavanja različitih jedinica i koje će biti default jedinice, to možete da vidite u Tools Options, ove generalne opcije, Parameters and Measures, Units. Ovde takođe možete vidjeti kako se označavaju različite veličine, jer kad kucate parametre u Katiji, bilo da su dužine, bilo da su neke druge veličine, ako originalnu dimenziju koju precrtavate imate recimo u inčima, nema potrebe da to prevodite u milimetre, nego kucate inč kao što se inč obeležava, a Katija će to automatski pretvoriti u onu jedinicu na kojoj je default podešen da prikazuje podatke. Zbog čega su parametri bitni, ovo smo delimično prošli kroz ovaj uvod, ali oni su u suštini izdvojene kontrolne poluge za upravljanje dizajnom. I ako ih dobro izaberete, obezbeđuju predvidivo ponašanje. Sad, postoji niz različitih tipova parametara i mogu se koristiti razne fizičke veličine. Jednostavan način sa relacijama mogu izvršiti kompletni inženjerski proračuni. Naravno, parametri se mogu i sakrivati u stablu. Ovde možete da bacite oko na stablo na šta liči taj nod, odnosno taj čvor unutar jednog dela sa izdvojenim korisničkim parametrima. U suštini služe za centralizovanje nekih najbitnijih informacija vezano za ovaj dizajn. Ovo je jedan primer felne kojim se na osnovu nekoliko različitih parametara upravlja kompletnim dizajnom, dok je recimo zabranjena promena svih drugih parametara dizajna. Ovde vidite da su ovi parametri ovde prikazani, samo imaju ove kao sanduke prikazane, ovako izdvojene kao entitete. Ono što možete da tu odmah pretpostavite i da prepoznate, kroz to ćemo malo proći kasnije, je da obzirom da nemaju simbol akademske kapice, ovo su sve nezavisni parametri, to jest nisu upravljani nekim drugim veličinama, bilo sa nivoa design table ili unutar samog ovog dela. Kad smo kod tipova parametara, što se tiče ovih, nisu samo fizičke veličine, nego mogu biti i nekakvi stringovi, mogu biti boolean operatori koji su interesantni kod uključivanja i isključivanja aktivnosti određenih fičera u stablu Katije i mogu se naravno relacijama odrediti na neki način automatizovati. Ono što je suštinska podela parametara, kako sam već pomenuo, postoje neki interni, odnosno implicitni parametri koji nastaju kreacijom drugih fičera i možete ih videti ovde pod 1, u okviru nekih constrainova postoje 2 offseta, automatski nazvana, dok korisnički parametri mogu biti definisani na nivou sklopa, kao ova 2 ovde, mogu biti na nivou dela, kao ovi ovde izdvojeni korisnički parametri, ili na nivou samog fičera, kao posebno izdvojeni i renameovani parametri. Ono što je još karakteristično je da mogu da budu s jednom vrednošću ili više vrednosti iz liste mogućih, a listu mogućih naravno vi određujete. Mogu biti definisani relacijom ili korišćeni kao argument, odnosno zavisni i nezavisni, to je ono malo pre što sam pominjao vezano za, možete prepoznati odmah ovde da li postoji formula pored ili samo vrednost i po onoj akademskoj kapici. Što se tiče zadavanja korisničkih parametara i opšte rada, glavni interfejs sa svim ovim se nalazi u knowledge meniju i zove se formula. Biranje parametara, da li je single ili multiple value, je moguće izvršiti ovde. Tip parametra, da li su stringovi, da li su booleani, length, angle i niz osnovnih izvedenih fizičkih veličina se bira ovde. I kad izaberemo šta, idemo na new parameter of type. Ovde zadajemo ime parametru i on će biti samim tim usnimljen među postojećim parametrima dela. Možemo zadati vezu sa formulom, to ćemo vidjeti nešto kasnije. Što se tiče biranja, prepoznavanja i filtriranja parametara, izuzetno je bitno zato što deo posebno složen može sadržati niz internih intrizičkih parametara i kao što vidite ova ovde lista ide u nedogled, ovo ovde je još veća i u suštini nezgodna stvar kod njih, kod tih internih parametara je što ako obrišete feature u stablu ili ga bitno izmenite, može se promeniti ime tog parametra ili može biti potpuno izbrisan. To je još jedan od razloga što koristimo
ove korisničke parametre i zbog čega oni predstavljaju deo metodologije jednostavno za pravljenje robustnih modela. Dva prozora, jedna je formula editor, kada recimo na ovom parametru koji je prethodno bio radius od 3, desni klik na njega, idemo na njegovu vrednost i edit formula, otvara se ovako prozor ovde koja kaže formula editor i u okviru koga povezujemo parametre. Ono što ovde karakteristično je da parametar može da se izabere iz liste ovih parametara ovde, gde bi pomoću ovog ovde filtera mogli da izaberemo one koje nas zanimaju. Drugi način bi bio da selektujemo feature ako tražimo određeni parametar, ako se nalazi unutar tog feature taj parametar da ga izaberemo, što ovde nije slučaj nego korisnički, tako da možemo direktno ovde iz tabla sa korisničkim parametrima da izaberemo ovaj D ili da ga otkucamo. Onog trenutka kada otkucamo D u ovom meniju, grafički će se osvetliti ovaj parametar. Znači grafički su međusobno povezani ovi prozori formula i formula editor sa onim što postoji u tablu. Što se tiče samih filtera, pored opcije tipa, oni se menjaju u zavisnosti od toga šta je selektovano. Znači, ako selektujemo ovde ovaj 5.2, među opcijama koje mogu da izaberem, pojavit će se samo oni tipovi koji u okviru 5.2 figurišu kao interni parametri. Ovde mogo bi samo da uvećam ovo malo. Ovde ako pogledate, ako izaberemo boolean parametre, on ovde daje izjavu da smo se filtrirali na 5.2, vidjet ćete ovde nekakve activity koje mogu jako biti zgodni za uključivanje i isključivanje feature-a u okviru nekog modela, a mogu biti i activity i kompletne komponente, pa se komponente kompletne u okviru sklopa mogu uključiti ili isključiti ako postoji potreba za to. Takođe, ako se selektuje ovaj feature ovde, automatski će se pojaviti svi vezani parametri koji njega definišu, to je sve relacije koje su zavisne. Takođe, te relacije možete vidjeti i ovde u ovom nodu Relations, koji se nalazi u stablu dela. Sad ćete me izviniti samo sekund. Ovo je mali demonstracijni video s kojim imam iz nepoznatog razloga problem. Dobro. Nema veze. U svakom slučaju video pokazuje ukratko vrste parametara, kako se oni postavljaju, userski parametri i na koji način se menjaju, ali možemo to raditi kasnije tokom live demoa, tako da nije neki veliki problem. Ovo je model koji sam spremio za live demo. Samo sekund, molim vas. Što se tiče drugih operacija s parametrima, njih ovde za određeni parametar možemo otvoriti desnim klikom na value vrednost i možemo dodavati nekakve tolerancije na parametre okviru koji će se kretati, da promenimo korake i inkremente, da parametar koji zadajemo vežemo za određenu vrednost izmerenu na samom fizičku veličinu izmerenu na samom modelu. Mogu biti nekakva rastojanja, mogu biti fizičke veličine inercije i tome slično i da njih na određeni način iskoristimo preko formule i povežemo parametrima u dizajnu. Pored tih opcija možemo pisati komente i dodavati URL-ove ako su nam bitni na određenim parametrima. Takođe može se menjati range. Što se tiče multiple value parametara, pokazat ću live demo na što to liči i kako se radi. Što se tiče uvoženja parametara, u onoj opciji malo pre formula ima jedno dugmence import, samo da, evo ga ovde. Pomoću tog dugmeta možete iz nekog txt fajla uvesti niz parametara odjednom. Naravno, postoji forma u kojoj oni moraju biti da bi se to odradilo kako valja. Što se formula i povezivanja parametara tiče, odnosno relacija između njih, to su neke relacije koje određuju i povezuju parametre i komponente i definisani su parametrima, operatorima i funkcijama, odnosno oni njima figurišu. U suštini koriste jednačinu i na levom delu formule se nalazi parametar koji se određuje, a na desnom delu nekakva izjava sa argumentom, kao što možete vidjeti ovde. Ono što je
Karakteristično je kad se napravi formula, njom se može manipulisati kao bilo kojim drugim featureom, kao što može i parametrima u stablu, znači dvoklikom možemo editovati ime, možemo editovati vrednost, takođe desnim klikom možemo ih sakrivati kao i parametri, onda u tom slučaju bi se pored ovog relations i parameters pojavila ovako uglasta zagrada, to je oznaka da postoje dodatni parametri ili formule koji su sakriveni u stablu. Desni klik pa na parametre i da vidite hidden objekte možete ih vratiti iz tog statusa u ponovo vidljive. Takođe moguće je lokovati, odnosno zaključavati parametre i tada se pored ovog simbola parametra ovako pojavi mali katanac, a ta opcija uključavanja i zaključavanja postoji kao komanda takođe u ovom knowledge baru koji se nalazi u toolovima Cative 5. Ono što osim korišćenjem alatke formule i opcijom add formula se kreiraju preko kontekstualnog menija primenjeno bilo koji nezavisan moguće, znači ove operacije direktno i u formula i formula editoru raditi. Ono što je ovde karakteristično i hteli smo da pokažemo je da kad koristite formula editor i kad pravite zavisnost nekakvih parametara, odnosno određujete neki intrinzički najverovatniji parametar i njegovu vrednost, morate davati vrednost veličina. Zašto? Zato što ako ostavite samo 12 umesto 12 mm, ovde sistem uzima default vrednost za obzirom da je length veličina, default ZSI sistem je metar. I onda će vam iskočiti prvo obaveštenje šta se desilo, pa ćete morati vraćati se nazad i dodavati milimetre. U polju za formule, znači ovo obavezno mora ići, bez toga imat ćete probleme. Ovo je povezivanje sa izmerenim vrednostima nekakvim, a hide takođe još jedna od opcija na kojim se može menjati vidljivost parametra. Što se tiče tabela konfiguracija, mogućih tabela konfiguracija, evo možete da vidite na šta liče parametri kad su drajvovani iz design table, a design table će biti sačuvan u relacijama i rekli smo da su relacije generički naziv i za design table i za rulove, odnosno pravila pokušaja utiskivanja nekakve logike u dizajn, kao i formule. Moguće takođe izabrati sheet iz kojeg se izvlače podaci da se drajvuju korisnički parametri. Što se same opcije design table tiče, i ona se takođe zajedno sa formula ovom glavnom koja nam je do sada predstavljala glavni put interakcije sa parametrima i formulama, nalazi u knowledge toolbaru. Ovo je alatka za otključavanje i zaključavanje parametara koji sam vam pomenuo, a ova ovde alatka equivalent dimension je jedna od karakterističnih načina za zadavanje relacije gde se nekoliko najčešće intrinzičkih parametara povezuju međusobno linku i zada im se da mora da ima istu vrednost. Ono što je svrha design tablova je zadavanje parametara iz eksternog izvora, kao što smo rekli, i definisanje mogućih konfiguracija. Kod nekih standardnih partova, posebno standardnih mašinskih elemenata, jako puno vremena može da uštedi kroz nekih tipiziranih vaših proizvoda kod kojih je dozvoljena ili samo promena materijala ili promena zaštite ili promena neke od vodećih dimenzija. Na jednostavan način možete formirati niz konfiguracija i međusobno ih menjati i što je jako bitno, jedna su od ključnih koraka ka formiranju kataloga familija delova o kojem će najverovatnije sledeće nedelje pričati kolega iz Slovenije malo više. Iz prostog razloga što imate mogućnost da sve te partove rezolvujete na vrlo jednostavan način, da sve te konfiguracije napravite u određeni folder koji ste izabrali, ili druga mogućnost je da možete putem kataloga da ubacujete kao elemente u vaš sklop bez ikakvih problema i da menjate komponente. Ono što bih voleo da uradim je da napravim live demo i da kasnije pređemo na pitanje. Ideja za live demo je da vam pokažem kako se povezuju na primjeru jednog standardnog elementa, vijak nekakav, na koji način se povezuju parametri sa design tablom. Evo našeg knowledge toolbara kom smo pričali tu. Ovo je prilaz, ovo je pristup ovom formula editoru u kojem možemo da biramo kakve parametre želimo ovde da vidimo, da li su to userski parametri, renamevani parametri, interesantna opcija, kažem, booleana i lengtha, kako povezujemo design table sa korisničkim parametrima preko, samo sekund, dva prozora,
Ovdje imamo dve opcije. Jedna je povezivanje design table sa trenutnim parametrima, gde on iskoristi ove korisničke parametre da bi formirao naslove ovih kolona. Druga opcija je sa nekim pre-existing failom. Što se tiče pre-existing faila, ovde postoji nekakav prethodno napravljen fail, neki design table, koji pokriva različite konfiguracije ovog proizvoda, gde su za različite prečnike jednostavno ovako sebi skratite muku i ofarbate u različite boje i parametar koji se menja posebno naznačite između svih konfiguracija. Ovo je part number pod kojim bi trebalo da se rezolvuju delovi ako se kasnije budu pravili. Način kako se povezuje, koristimo design table koji je već prethodno napravljen i u suštini da odemo na lokaciju gde se nalazi i biramo ga. Onog trenutka kad izaberemo koji hoćemo design table, ovde se pita da li želimo da automatski asociramo parametre sa istim nazivom. Stringovi su jako osetljivi na velika slova, mala slova, razmaka i sve ostalo, na to morate da obratite pažnju. Ako kažem yes, ovi moji svi korisnički parametri ovde dobijaju neku akademsku kapicu, odnosno postaju zavisni parametri drajvovani iz design table. Ovde izlazi jedan ovako dodatni prozor koji definiše sve te konfiguracije. Ovde su definisane međusobne asocijacije, možete ih razbiti međusobno. I ovde su definisani drugi parametri koji postoje, koji nisu povezani. Part number, part name definition nalaze se u ovom design table. Evo ih ovde. I moguće ih je povezati sa ovim propertyima. Naravno, property takođe predstavljaju parametre na koje se apsolutno odnose sve relacije i moguće ih je učiniti zavisnima. Možemo recimo sad ovaj definition ovde povezati na sledeći način. Ovde kaže definition, s čim želim da ga povežem? Želim da ga povežem sa nekim ovde parametrom koji je tipa boolean i trebalo bi da se nalazi odavde. Nisu aktivnosti, izvinite, string, ne boolean, samo malo. I evo ga definition ovde. Practice standard vijek, naš glavni nod, definition. Mogu da ih asociram ovde i time će ovo postati zavisan parametar. Ovde je neophodan update jedan. Ako pogledamo ovde u properties, vijek je postao siv, to je sada je kontrolisan iz design table kao i niz konfiguracije. Za promjenu konfiguracija otvorite fino design table koji se nalazi u relacijama, izaberete neku drugu konfiguraciju, trenutna konfiguracija 1 izabrana, idemo na ekstremnu konfiguraciju 11, samo sekund, prelazak na par design, update, dobijemo tu konfiguraciju. Ovo kasnije je vrlo jednostavno moguće razrešiti u katalozima. Što se tiče nekakvog demonstracije prethodne priče vezane za povezivanje parametara i korišćenje relacija za to, evo ovde imamo niz parametara koji nisu ničim povezani. Prvi skeč koji sam napravio u ovom delu je bio ovo je element koji želim da povežem sa veličinom SW koja je mera preko stranica ovog heksa. Povezivanjem, edit formula, mogu da izaberem odavde parametar, mogu da ga ukucam i momentalno će se grafički označiti, mogu da koristim filter za tako nešto, da kažem da je to length parametar i mogu na taj način da ga tražim i ovde postoji nekakav rečnik, mogu se koristiti funkcije, ali to je neka dublja podešavanja. U svakom slučaju ovde najjednostavniji način bi bio da ga izaberem iz tabla. Super je vidljiv, u tom trenutku ovo ovde veličina dobija vezu, dobija neko malo f od x, što znači da je zavisan parametar driveovan odavde. Na isti način možemo i kompletan feature da povežemo. Samo sekund, prozor drugi. Evo ovde, opet edit formula na vrednost. Ovo su one druge operacije koje možemo da se bavimo. Mogu da izaberem ovde vrednost, u ovom slučaju to k visina glave. Povezano, ok. Za potrebe provere samo ovog dela ovde, primetili ste da je promenjeno, ovo može biti 30 mm i samo sekund, k može biti 10 mm. Promena ovog fičera jasna.
Ovo su i dalje nezavisni parametri, znači možete da vidite ovde. To su i dalje nezavisni parametri, nemaju kapicu. Oni mogu takođe da budu eksterni kada se radi sa složenim dizajnima. Često se koriste referentne geometrije i parametri, kao što sam naznačio, i to imam na brzinu jedan model, vrlo interesantan, kod koga su korišćeni parametri na nivou produkta. Ako vidite, ovaj ovde nod se nalazi na nivou produkta i nekakve relacije gde je bila ideja da se za potrebe projektovanja posude za pritiskom na osnovu nekakvog pritiska ovde, datog u paskalima, default merna jedinica, izvede proračun potrebne debljine plašta i da se na osnovu toga i vertikalnog položaja i nekih drugih karakteristika za početak izvrši procena normalnih napona i na osnovu toga debljina same stjenke ove posude pod pritiskom. U ovom slučaju se koriste nekakve karakteristike u proračunu koje yield strength, znači napon na granici tečenja materijala, koji se uzima odavde. Takođe, ovo je niz parametara definisan u okviru materijala. Ima još jedna super stvar kod prirobnice. Prirobnica je recimo primer elementa standardnog koji je biran iz design table-a. I ovo su nekakvi rulovi koje sam pomenuo. Odnosno, ovo je pokušaj utiskivanja nekakve logike da je vaš algoritam projektovanja, kako biste ga vi radili ranije na papiru ili ko zna kako, u nekom drugom programu, način kako da se algoritam projektovanja utisne zapravo u Katiju. Evo na šta liče rulovi, iako nisu današnja tema. Način da se nekakvom logikom na osnovu prethodno definisanih dimenzija na nivou sklopa preko userskih parametara ovde, ili recimo nekakve mere koje biste izmerili iz skeleton modela, da se izvrši izbor konfiguracije ove prirobnice iz tabele, dizajn tabele za prirobnicu, standardnu prirobnicu po DIN-u. Recimo jedan od primjera. Takođe i na nivou sklopa isto izbor nogu na nivou glavnog produkta i promena položaja i izgleda kompletnog ovog u zavisnosti od toga da li je odabrana vertikalni ili horizontalni položaj kompletnog suda. Ovo je primer multiple value parametara i kod multiple value parametara možemo da se presujemo i updateujemo i u formula editoru može dodamo neke dodatne vrednosti koliko su nam neophodne. Bilo koji od ovih parametara, evo kut centra elipse, možemo izeditovati, jednostavno promeniti mu ime ili ga recimo zaključiti. I dobit ćete ovako katanac. Sad ako pokušam da ga editujem, vidjet ćete da je zaključan, potrebno ga je nazad odključiti. Možete korišćenjem opcije ovde, možete i ovako. Eto, to je bila neka ukratko demonstracija osnovnih knowledge feature-a DASO-a, odnosno parametara, relacija, to je formula i design table-a u nekoj dnevnoj inženjerskoj upotrebi. Dakle, moguće je dosta komplikovane proračune odraditi, komplikovane algoritme. Ono što je super vest za korisnike 3D Experience-a je recimo da imaju sada mogućnost da na cloudu rade vizualno programiranje kompletno i povezivanje na ovaj način, samo bez potrebe nekakvog velikog programerskog znanja. Kao što je za Rhinoceros Grasshopper 3D, ako se ne varam, na taj način su pokušali u 3D Experience-u Katiji da odrade vizualno programiranje za potrebe rada na cloudu za ovakve stvari koje pružuju neke dodatne mogućnosti koje V5 nije imala. Ako ima nekakvih pitanja, molit ću vas da mi ih pošaljete u chatu